Pitan kolega, je li vama vrućina? Može. Da. Kolega, jutro je počelo... Kolega, jutro si je baš... Ajde, glupe kolega. Ogi, jutro si je baš upeklo sunce. Pa valjda je to i karakteristično za Vranje u junu, u svakom slučaju... Vruće u Vranju, ali bit će vruće i na petoj etapi 46. trke kroz Srbiju. Dakle, očekuje nas etapa duga 202 km od Vranja do Niške banje. Nebojša Jovanović, prvi vozač reprezentacije Srbije 1. Nebojša, pred nama je druga po težini i po dužini etapa na ovoj trci i ujedno posljednja na kojoj može nešto ozbiljnije da se uradi. Ti si trenutno naš najbolje plasirani takmičar. Šta misliš i kakva će biti taktika našeg tima danas? Pa u svakom slučaju na 30. km od starta počinje brdo. Tako da ja mislim da ne bi trebalo nešto bitnije da se izdešava pre brda, što u svakom slučaju ništa nije nemoguće. Tako da, vidjećemo u svakom slučaju šta će, kako će da bude, jer posle brdskog cilja ima još otprilike nekih 130 km do cilja. Tako da, u svakom slučaju ja ne vjerujem da će ići neki beg pre toga. Reci mi, da li postoji mogućnost neke saradnje sa ekipama kojima je isto u interesu da se smanji prednost Gabrovskog? Pa ja mislim da u svakom slučaju postoji. To je isto viđeno i na jučerašnjoj etapi, što je išlo nama u svakom slučaju prilog. Pobedili smo normalnu etapu i jedan od ciljeva je ostvaren ovogodišnje trci kroz Srbiju. Prošlogodišnji pobednik Matija Kvasina sa nama i ovog jutra. Matija, na startu smo pete etape, druga po dužini, ponovo brdski cilj prve kategorije. Da li je moguća promjena u generalnom plasmanu što se tebe tiče? Pa mislim da je moguće. Brski cilj je na vrlo visokoj visini, brdo je teško, tamo ćemo probati ekipu vodećeg Ukrajinca uništiti, to jest da ostane sam gore. Poslije kad ostane sam, mislim da će jako teško uspjeti odbraniti majicu, osim ako stvarno nije toliko dobar da mu to uspije. Ne. Ali vjerujem da danas se može dosta toga promijeniti. Nadam. Bio si na Koponiku malo umoran prema tvojim rečima, da li si uspio da se odmoriš tokom jučerašnje etape i jesi li sad sveži za Vlasinu? Je, svježi jesam, ali ne znam, da bi sad mogao toliko neko tako izvesti jedan veliki napad, da dođem sam gore, mislim da još nisam sposoban, a i tako neki napad mi ništa ne bi donio previše, ali još do cilja ima 150 km poslije vrha, u biti 160. Tako da veći mi je cilj da što više članova moje ekipe sa mnom dođe gore, da nas je što, da smo što brojni, jer samo u većem broju ćemo uspjeti pobijediti vojskog Ukrajinca. Sam ne mogu ništa. Peta etapa 46. trke kroz Srbiju startovala je u 9 časova i 30 minuta. Temperatura od 25 stepeni nagoveštavala je iscrpljujuću vožnju, pa su jak tempo i brzina iznenadili gotovo sve. Odmah su krenula i prvo odmeravanja, ali glavna grupa nije dozvoljavala bilo kakve begove. Na čelu su uvek bili vozači naše selekcije, ekipe Moskovskog Dinama i slovenačke Perutnine, timova koji su i najzainteresovani za promjene u generalnom plasmanu, u kome vodi Bugarin Ivajlo Gabrovski.
U kadru je vozač mađarske ekipe Beton Express Gabor Aranji, ekipe koja nije imala nikakve pretenzije ni na etapni ni na generalni plasman. Konfiguracija današnje etape je kombinovana. Od Vranja do Vladičinog Hana staza je široka i valovita. Tu počinje uspon na vrh Vlasine, dug 30 km, na kome će biciklisti prevaliti visinsku razliku od 920 m. Nakon brdskog cilja prve kategorije sledi Vlasinski plato, posle koga kreće spust od 40 km. Hristov, Demari, Miljorati i Spasić uzeli su bodove na jedinom prolaznom cilju u Surdulici, a mi gledamo priču o bajkerima. Oni su gospodari drumova, znani kao bajkeri. Članovi su motoklubova iz Beograda, Kragujevca i Sremske Mitrovice. Njihov zadatak je da svojim kolegama koji umjesto motornog koriste nožni pogon pomognu tokom biciklističke trke. Najvažnije su udarne rupe koje mogu da smetaju strašno biciklistima, pružni prelazi, neobeležena skretanja, nedovoljno obeležena skretanja, da smo mi dužni da sa zastavicama usmeravamo kompletan karavan, jer kad bude grupa od stotinak ljudi, izuzetno je teško sve to usmiriti u pravom trenutku. To bi bila osnovna intervencija i po 15, 20, čak i preko 20 puta pređemo kompletan karavan. Znači i pređemo, postanemo i tako, eto, to je to. Petar Stojanović, bivši biciklistički reprezentativac, a sada čovek koji na svojim leđima nosi tablu. Čemu ona služi? Pa, tabla služi da obavesti sve učesnike u karavanu, znači prvenstveno bicikliste i pratnju u karavanu. Znači, o stazi, proznim ciljevima, brdskim ciljevima, prednost određenih vozača, znači, sve ono što je potrebno za bicikliste i za vozače u karavanu. Znači. Njih petorica imaju precizne i vrlo važne zadatke. Jedan od njih je i vožnja našeg snimatelja Dejana Popovića, čija kamera je ponekad veoma blizu biciklista. Njima je drago da se sve snimi, svaki detalj na njima, izraz lica, umor, neki malo protestuju, neki ne, ali u principu najbitnije i oni ljudi su da se snime, sve kompletan detalj, napor i tako dalje. Sad vi ste bajker, jel vam nekad palo na pamet da sednete na biciklu? Ne, nikad. Jeste da su dva točka isto, ali ne nikad. Ne bi bio ovoliki da sam vozio bicikl. Biciklisti su sjajni sportisti, ali što se mene tiče, ovako je lakše. Idemo, majstore. Kako se očekivalo, pred početak uspona beg su napravila petorica vozača. Trka je mnogo puta do sada na Vlasinu stizala iz pravca Crne Trave. Ovoga puta staza je vodila bicikliste od Surdulice kroz niz serpentina. Pored toga, pravu noćnu moru predstavlja i podloga koju na dve trećinu uspona čini kocka, po kojoj je veoma teško iskontrolisati bicikl, pa i televizijsku kameru. Massimo De Marin iz Perutnine, Stefan Hristov iz Bugarske, Maroš Kovač, Slovak, pobednik druge etape, njegov klubski kolega Roman Boniš i Dragan Spasić iz reprezentacije Srbije, do 50. kilometra, odnosno polovine uspona, napravili su prednost od 2 minute i 10 sekundi ispred glavne grupe, iz koje se izdvojio i Denis Voroncov iz Rusije, koji je u solo vožnji imao zaostatak u odnosu na vodeće od 10 sekundi. Uspon na ovakvoj podlozdi izuzetno je težak za bicikliste, pored toga što moraju da se skoncentrišu na sam uspon koji je sa ove strane Vlasine u pojedinim delovima ekstremno težak, oni su morali da vode računa i da ne dobiju defekt gume, što je veoma česta pojava kada je podloga neravna.
jedan od prevoja na usponu na Vlasinu, pokazuje vam u kakvim su uslovima i na kakvoj stazi vozili biciklisti 46. trke kroz Srbiju. Na ovakvim usponima veoma je teško opstati u solo begu. Iz razloga što kretanje u glavnoj grupi omogućava biciklistima da se odmaraju, naime, najveće udare vetra prima prvi biciklista, dok veći biciklista iza njega koristi 30% manje snage na usponu. Što znači da će biciklisti unutar glavne grupe imati mnogo više snage kada se popnu na vrh. Denis Voroncov iz ruske ekipe Omnibike pokušao je da nadoknadi propuštene prilike za priključenje odbegloj grupi na blažem delu uspona. Inače, ruska ekipa, koja je važila za najvećeg favorita na ovogodišnjoj trci, pokazala je određene taktičke promašaje na dosadašnjem toku trke, koje je između ostalog koštaju i žute majice. Sastav grupe u kojoj su se nalazili članovi ekipa zainteresovanih za promenu generalnog plasmana garantovao je saradnju i neutralisanje 3 minute i 30 sekundi prednosti Gabrovskog. Ipak, u toj grupi blagu prednost imao je Slovak Maroš Kovač, zato što je u sebi imao timskog kolegu spremnog da mu pomogne u saradnji u osvajanju Vlasine. I upravo tako je i bilo. Maroš Kovač osvojio brdski cilj prve kategorije i plavu majicu namenjenu najboljem u brdskoj vožnji. Biciklisti su krenuli u spust, a mi krećemo u još jednu priču o segmentu veoma važnom za pripremu tima. Biciklisti bez podrške svojih ekipa ne mogu. Ovo je jedan klubski kombi koji je praktično kuća na točkovima. U njemu je sadržano sve ono što je potrebno ekipi da recimo nedelju dana provede na terenu, je li tako? Pa dobro ste rekli, ovo nam je praktično druga kuća. Biciklisti su stalno na putu, etapne trke plus putovanja, znači sa jednog kraja na drugi kraj kontinenta. To podrazumeva da biciklisti uvek pri ruci moraju imati bicikle, mesto gde će ih odlagati, mesto gde će ih popravljati. Uz to potrebno je imati i jedan odeljak u kombiju gde se priprema oprema, gde se priprema hrana za bicikliste. Ono što je interesantno, vi ovde imate recimo i veš mašinu. Da, pa to je sastavni deo. Znači, biciklisti svaki dan voze po 150-200 km. Da li će biti kiša, da li će biti sunce, dresovi su u svakom slučaju prljavi posle etape, nisu higijenski dresovi i gaće da se voze više od jednog dana. Tako da moraju svaki dan da se peru. U sastavu ekipe je maser. On je zadužen za fizičku pripremu takmičara, ali i za dodavanje hrane biciklistima tokom trke. U kolima se nalaze čak i rezervne stvari, iako je, na primjer, toplo se nalazi i pelerina, znači u slučaju kiše, u slučaju vetra, da se nalaze rezervne kacige, rezervne šprinterice, znači sve što može zatrebati u slučaju nekih nepredviđenih situacija. Pojedine ekipe u svojim vozilima imaju i kutak za odmor, a mehaničarska radionica se podrazumeva. Ipak, opremljenost jednog biciklističkog tima zavisi pre svega od sponzora. Apsolutno, ekipe su rangirane. Sadašnja UCI klasifikacija, međunarodna UCI klasifikacija, podrazumeva u profesionalnom sastavu tri kategorije biciklističke ekipa. To su Continental ekipe u koju mi spadamo, Professional Continental ekipe i Pro Tour ekipe, znači 20 ekipa koje voze Tour de France u kategoriji Pro Tour ekipa. Ostale ekipe spadaju u amaterski domen. Posle brdskog cilja usledio je spust dug 40 km. Biciklisti koji su bili u begu sada su imali svega 30 sekundi prednosti. Spust koji nam zbog bezbednosti nije dozvoljen da snimamo, doneo je nova uzbuđenja. Pri brzinama od preko 60 km na čas, grupa se podelila na nekoliko manjih, a vozači ekipe Dinamo iz Moskve našli su se u odličnoj taktičkoj poziciji. U relativno maloj grupi četvorica vozača iz Rusije izolovali su Gabrovskog i umesto da pokušaju da pojačaju tempo, spoje sa vodećom grupom
i Gabrovskog bez timske pomoći izmore, oni su usporili i dozvolili da ih dostigne glavna grupa. U glavnoj grupi nalazili su se i naši najbolji takmičari Der Žolt i Nebojša Jovanović. Veoma brzo i vodeća petorka je uhvaćena i tu je bio kraj mogućim iznenađenjima. Snimanje nam je dozvoljeno tek u podnožju Vlasine. A posle 20 km vozači su stigli do autoputa. Potpuno ravna deonica donela je 50 km vožnje bez uzbuđenja, što nama daje priliku da vas upoznamo sa domaćinom etape Niškom banjom. Na 10 km od Niša, ispod šumovitog koritnika ogranka Suve planine, smestila se Niška banja. Jedna je od najstarijih u Evropi, a njen razvoj vezuje se za period vladavine Rimljana, posebno u doba cara Konstantina, kada je lekovita voda sprovođena cevima do carske palate u Medijani. Iz tog perioda potiče i ova građevina, otkrivena 1972. godine, kada je građen stacionar Radon. Danas je Niška banja opština sa oko 15.000 stanovnika, koja, pored zdravstvenog turizma, posetioce sve više privlači kao stecište brojnih kulturnih i sportskih dešavanja. Ovde su već tradicionalne manifestacije kao što su Dani Jorgovana, Dani Žalfije, Banjsko kulturno leto. 1. juna 2006. znači zvanično je otvoreno leto u Niškoj banji jednim velikim dečijim maskembalom i planirali smo da u toku leta svakog dana se održava određeni program, tako da će 100 dana leta biti potpuno pokriveno programom koji je namenjen i svim starosnim kategorijama i, da tako kažem, različitim ukusima. Znači, bit će jazz koncerata, bit će koncerata ozbiljne muzike, koncerata zabavne muzike, nastupa kulturno-umjetničkih društava iz zemlje i inostranstva, pozorišnih predstava, filmskih projekcija na otvorenom i bitno je da su svi ovi programi besplatni. Ovog leta šetališta u banji treba da dobiju i novi izgled. Uz pomoć sredstava grada Niša počeće njihovo popločavanje, ali i produžavanje takozvanih staza zdravlja, a planirano je i uređenje jednog od izvorišta u saradnji sa Srbija vodama. Jedna od većih investicija treba da bude i izgradnja Aqua Parka, sportsko-rekreativnog centra na ovom mestu, poznatom kao Lozni Kalem. Planovi su vezani i za uređenje starog korita Nišave. Mi smo ove godine raspodelom sredstava od privatizacije dobili ukupno 10 miliona dinara za prvu fazu realizacije projekta sportsko-rekreativnog centra Ženeva. Sredstva su namenjena izradi planske dokumentacije i izgradnji, odnosno postavljanju telekomunikacione, elektroenergetske, vodovodne i kanalizacione infrastrukture. Znači, to je prva faza za opremanje tog prostora. Radi se o jednom velikom zahvatu u velikoj površini i jednoj velikoj investiciji, tako da ćemo nakon ove prve faze, koja je preduslov za bilo koje drugo investiranje, tražiti potencijalne investitore iz zemlje ili iz inostranstva. Niška banja je sve poznatija i kao mesto za pripreme i takmičenja u raznim sportovima, a sa Sićevačkom i Jelašničkom klisurom i izletištem Bojanine vode u blizini sve su prisutniji i ekstremni sportovi. Samo u prošloj godini u privatnom smeštaju i hotelima u banji boravilo je nešto više od 10.000 gostiju, a sa ostvarenjem novih projekata taj broj bi mogao da bude i mnogo veći. Nakon 202 pređena kilometra biciklisti su stigli do cilja u Niškoj banji. Usledio je sprint u finišu, posebno uzbudljiv zato što je bio na uzbrdici. Prvi je kroz cilj prošao Aleksandar Katuncev iz moskovske ekipe Dinamo sa vremenom 4 časa 52 minuta i 28 sekundi. Drugi je bio Ivajlo Gabrovski, inače nosilac žute majice, a treći Henning Bommel iz nemačke selekcije. Prosečna brzina današnje etape bila je 39,4 km na čas. Što se tiče generalnog plasmana, Ivajlo Gabrovski i dalje je prvi i on nosi žutu majicu s ukupnim vremenom 20 časova 48 minuta 43 sekunde. Danas naš najbolji takmičar bio je Der Žolt na 8. mestu, a Nebojša Jovanović je 10. u generalnom plasmanu. Moj sivodnje, kako bi uhrali etap, но
Хотели, конечно, выиграть всю гонку, планировали. Они нас... победили этапу, они планировали сюда победу трку. Ну, планировали именно на этом этапе сегодня уехать от лидера. Они сумели дать побегну от носить желтую майку в току этапе. Ну, когда это не получилось. А когда се то не остварило? Ну, было задание просто хотя бы выиграть этап. Али онда им я остал само да пробую да победе этапу. Ну, я доволен. Все получилось. И он је задоволен што су успели у том. Ивајло Габровски задржао жуту мајцу после преласка преко Власине. Ивајло, шта мислиш, шта је одлучило данашњи етап? Данашњи етап био много дуг и това је било најтешко за мене. Имало је един момент после броду брдски цил, там је руска екипа са почнали да брзо да возат и сами останали два возача, три. Но ни в един момент не съм мислил, че съм застрашен. Моя майка жута е застрашена. И мислим, че утре няма да има проблем. Екипа РТС тражи дозволу от спортскиот директор на тръки за снимање. Pošto u 46. trci, a i svakoj prethodnoj, za sve, gotovo sve vam treba dozvola, sa nama je čovjek koji upravo izdaje te dozvole, sportski direktor Rajko Čubrić. Do sada smo s njim razgovarali uglavnom samo o sportskim pitanjima. Danas ćemo razgovor početi sa jednim pregledom. Nalazimo se na kraju pete etape. Gospodine Čubriću, kakav je vaš utisak o celoj trci? Pa mislim da je ovo jedna od boljih trka, bar one koje ja pamtim i kao vozač i kao funkcioner, jer je zaista konkurencija vrlo ujednačena i interesantna. Evo, vidjet ćete i sami kad budemo napravili na kraju konačan obračun i podvučemo crtu, vidjet ćemo da će brzina sigurno biti preko 42.3 prosek, znači 42.3 km na sat, što je izuzetno, izuzetno dobar prosek za ovaj profil staze. Današnja etapa, svi su je sa zebnjom iščekivali posle pobede, zaista majstralne pobede Gabrovskog na Koponiku, svi su mislili danas će možda nešto da se promeni. Nije se promenio. Pa veliki su izgledi bili i čak je razvoj situacije i krenuo tim putem da se zaista trka pretvori u jedan nokaut sistem. Međutim, mislim da su Rusi ovog puta zakazali taktički, bili su izuzetno spremni jer je na vrhu Vlasine izašlo 15 vozača, od toga 6 ruskih. I oni su, umjesto da su krenuli u jedan totalni napad na žutu majicu jer je on ostao sam, oni su počeli nekom taktikom pojedinačnih begova da pokušavaju da provociraju beg i mislim da su tu strašno pogrešili i naravno sustizala ih je jedna po jedna grupa, napravljena je grupa od 60 vozača i tu je bio kraj. Iako se rezultati zaista neće znati do cilja u Topoli, ovoga puta ekipa iz Rusije definitivno se nije pomirila sa današnjim rezultatom. Da li možda treba očekivati njihov napad sutra i koliko to u trku može učiniti neizvestno? Razlika je velika. Nije besmisleno pokušati, pogotovo što su ruski vozači zaista pokazali da su dobri, da su kvalitetni. Međutim, mislim da je vrlo teško sad u ovoj situaciji kada više nema ovako teških uspona, kada će svi držati, kako mi kažemo, i uvek će biti vozača koji su spremni da povuku, da se pripoje prvoj grupi. Ali evo, sačekat ćemo njihovu sutrašnju taktiku i vidjet ćemo tu zadnju etapu šta možemo da učini ruska ekipa. RTS se odjavljuje. Ognjene, posle ovako vrelog i napornog dana, ova Niška banja nam je izgleda dobrodošla. Došla je kao melem na ranu i nama i biciklistima, svi smo se dosta iscrpli, međutim kraj uzbuđenjima ide tek sutra na Topoli, posljednja etapa, dakle vozi se od Niške banje do Topole u dužini od 170 km, vidit ćemo dakle, ko će osvojiti glavnu nagradu ove trke i ko će otići kući sa žutom majicom trke kroz Srbiju.